Anđela, s obzirom da si Matej ispričala za Frano Poljubac, da li se mu također ispričala za prisan ples sa Markom Osmakčićem? Pa dobro, to je prije bilo, objasnili smo, nemam šta iskreno da dodam na to. Dobro. To smo već objasnili. Pitanje za Mikija. To nisu, zato što ja nisam igrala s ti nego pored njega, tako da nemam šta da dodam. Miki, da li i ti misliš, znači, da li i ti misliš da, mislim. Da je car spasao i Janjuša i kao i mnogo ljudi Napolju? Ne znam za Napolju, ja sam to Janjušu rekao, ne caru. Napokon da vidi narod da sam spasitelj. Ja sam rekao nakon godinu dana. Da se razumemo, ja protiv Maje kao njene ličnosti nemam ništa. Ali sudeći po tome kakva je u vezi bila, mada sam čuo nekih ukućena koji su bili svedoci Janjuše veze Majne, kažu da nije Maja tako ludovala, tek tako kažu da je Janjuš njoj pod prokrivačom govorio neke stvari, obećavao, ne znam šta, pa da onda ona zato ludela. E sad ja to ne ulazim u to, vjerovatno možda je to, možda bude istina, ne znam. Ali realno da devojka, piše, vjerovatno ona za dobar drug i ovako za zajebanciju i to. Ali je činjenica da ne poželeo neprijatelju takvu devojku, razumeš, a kamoli prijatelju. Činjenica da je car njega spasao, da je oni, Janjuš imao problema sa njom u vezi i svašta nešto, razumeš. Ja bi bio srećan. Ja bi bio srećan. Ja bi bio srećan kad bi mene neki prijatelj takve žene oslobodio. E sad, ne ulazim u to dalje. To mi je rekla jedna osoba, nije sad više u realitiju, bila je ovdje s nama od početka. E sad, koliko je verovati toj osobi, kakav vladana. Da je kao njoj Maja rekla kako Janjuš njoj svašta obećavao. Dobro, to je bila priča ovdje, cijelu sezonu. Tako da, ne ulazim u to, ali na osnovu onog ponašanja stvarno nije normalno ponašati se tako. Ja želim Maji da nađe nekog dečka koji će je zaista voleti takvu kakva je. Prvo, nema potrebe ljubomora, to je bolest. A to nije normalno, pogotovo ovdje, razumeš? Normalno je da ti se susretne pogled sa nekim, iako si u vezi, i ovo i da ti se neko nasmeje. To baš lepo. Ali vidi, Milane, to kad kamera snimi, to tako deluje. Sad, na primjer, ja i Saki se susrekao. Na smemočku zebanciju. Jebi ga to na televiziji kad puste, to možda izgleda u pičku materinu zajebano, razumeš? Još kad Saki ovako dođe. Da, ona ne mora da dođe, ona već ima to. Da. Kaže Janjuš da ostane 200 grama mesa od ručka na ustavu. Da, zajebano je to, ali Janjuš treba da je srećan što eto, nema više tih problema i što je krenuo dalje kroz život. Nadam se da je na pravom putu, volio bi da se smuo s Marijanom. Pa, hvala ti, Miki. Sljedeće pitanje je za cara.